Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip, Ivo Car sa vama. I Stefa sa vama, samo što sam je mutan malo. Šta je to, sine? Jeep. To je naš novi auto. Da? Kao što smo rekli, kupili smo novi auto i to nije bilo koji već Audi Q7. Odlučili smo se za Jeepa pošto živimo na selu i pošto nam je potreban terenac, jel tako, Stefi? Da. Dođi ovamo. Sad... Kako se upravlja sa njim? Hoćeš da ispričaš našim dragim gledalcima? Da. Mora prvo da se okrene Jeep na kopačke i onda uključite ovako. Mora se uključi na dugme, jel da? Da, ovdje, a i ne morate dalje. Samo i pritisnete ovako i stavite... Čekaj. A da. I samo stavite ovako i onda taj Jeep vozimo ovako. Mi sad vozimo ovaj Jeep što smo kupili i taj Jeep može baš da ide brzo. Stefi, hoćemo da pokažemo ljudima kako smo vozili auto po kući i kako smo ga vozili po blatu? Da. Prvo smo išli napad. Vozili smo ga po cijelom brdu. Nije. Pa stisnu dok me ne može. Šta si tačno smislio, sine? Da ide ovako sa drvima. Ja, smrdi. Vidi kako je prljav. Pa ti si ga isprljao. Pa tebi je bila ideja da vozim napolju, sad se sprljao. Pa nisam ja kriv, sine, što si isprljao. Ti si ga vozio po blatu. Pa, tebi je bila ideja da vozimo po napolju. Pa šta ćemo sad da radimo? Ne znam, Imaš ideju kako da ga očistimo? imam. Kako? Da, ti umokneš neku krpu i tako da trebamo da ovo prepštine, kad malo ostane, onda da pokvasimo još i tako da peremo Jeep. Pa nije se mnogo, sine, isprljao. Jeste. Pa nije se puno isprljao. Idemo da ga operemo. Može da se pokvari ako ga okvasiš. Pa tebi je bila ideja da ga opereš. Baš je se iskaljao tamo u blatu, jel da? Da, imam neku ideju. Šta si smislio? Da, pokvasimo neku staru majicu koja nikome ne treba. Sine, šta misliš žali da ga vozimo kod mehaničara? Pa ne može igračka da se vozi kod mehaničara. Vi točkovi. Je ti žao što smo ga iskaljali? Da, A bio je tako novi i tako čist. da. Ko Čovječe. suza. I sad ne možemo, kako sad da ga operemo? Tebi je bila ideja da idemo napolje. Nije
smiješno. Izvini. Šta? Pa izvini što sam se smejao. Ništa. Ja ne znam šta možemo sada da uradimo. Pogledaj kako su točkovi prljavi. Ako dođe mama i vidi nas ovdje, neće da bude dobro. Posle će se zbiti. Čekaj, imam brzo, malo razmislimo nešto. Stefi, imam ideju. Koju? Sad ćeš da vidiš. Znaš kako ćemo najlakše da uperemo džipa? Kako? Kako? Biće čist kao kad je bio nov. Dobro, ali kako? Evo sad ćeš da vidiš. A znam koja ti je ta ideja. Stefi, da ga stavimo u mašinu da ga operemo. Može. Šta misliš? A možda će se oprati. Znaš koje dugme da uključimo? Koje sine? Pa ja ne znam. Znaš ti? Pa ja nisam siguran. Da li da ga uključimo na 60 ili 40 stepeni? Pa može 40 stepeni. Si siguran? Da. Pa treba da dodamo prašak. Pa treba, moramo. E sad, daj prašak. Prašak? Da. I kako ćemo? Pa stisni to dugme koje sam rekao. Misliš na 40 stepeni? Da. E sad, stavi prašak. Prašak? Treba da bude tunel. Uspela! Još napred. Joj.